Istočnu Srbiju i sa svojim prvim saradnikom, tako da reći ćemo malo više o udžbenicima, o onome, o toj generalno za našu sredinu Robin-Hoodovskoj ideji da se omogući narodu, ljudima, roditeljima da udžbenici budu besplatni kako bi trebalo da bude. Tako da je jedna sjajna ideja koja ne ulazi na otpor neočekivano, ali eto ipak ne ulazi, ali mislim da se oni uspešno bore protiv svih tih otpora i da napreduju i da jače. Tako da evo, za ovih reći. Hvala, Matko. Ja ću da ustanem, navikao sam da stojim kad pričam. Pa da, ideja je potpuno, da kažem, naivna, u smislu da želimo da napravimo udžbenike koji će biti dostupni svima, bez štićenja autorskih prava, bez ambicija da se na njima zarađuje. Naš cilj je da to bude dostupno đacima Srbije, na srpskom jeziku. Interesantno je da je ovo možda i jedini projekat ovog tipa za koji znam da postoji čak u svetu. Znam da postoji nešto slično u Kanadi, jedna od kanadskih provincija, ta provincija, to je na zapadu Kanade, to radi. Dakle, svi udžbenici koji se koriste tamo na zapadu, to se zove British Columbia, ta provincija, su i dostupni na internetu svim đacima. Dakle, to je naša ideja. Prvo smo pokušali to da sa Zavodom za udžbenike uradimo, da nekako privolimo, nagovorimo Zavod za udžbenike da oni sve svoje udžbenike stave na internet. Zavod je to samo delimično hteo da uradi, za neke od udžbenika, nisu hteli za sve. Mislim da su pogrešili, jer mogli su da urade, da otvore sve udžbenike, ne bi ništa time izgubili, ali je bilo tu natezanja da ili ne, i na kraju su odlučili da ne urade. I pošto sa Zavodom za udžbenike nismo uspeli sve udžbenike da stavimo na internet, onda smo rešili da pređemo u tu fazu gde će fondacija sama da organizuje pisanje udžbenika kako bismo napisali te udžbenike, autorska prava onda bili u okviru fondacije i sad možemo te udžbenike stavljamo na internet. Svi dobijaju dozvolu Ministarstva prosvete, ukoliko nema dozvolu Ministarstva prosvete za nastavu, mi ga i ne stavljamo na internet i ne štampamo. Nus proizvod svega toga je u onom trenutku kada ti udžbenici jesu pod našom kontrolom fondacije, možemo da kontrolišemo i cenu ovih štampanih izdanja i ideja je tu da se udžbenici štampaju, ali da se na štampi ne zarađuje profit. Dakle, cena štampanog udžbenika je onolika koliko košta samo štampa. Kad to kažem, naravno malo sam slagao, ne samo koliko košta sama štampa, već koliko košta štampa, skladištenje i distribucija, tako da tu jednostavno nakon onog prvog impulsa da se udžbenici odštampaju, oni sami sebe održavaju, jer nema troškova, mislim, ali nema ni zarade. I ideja je da takve udžbenike takođe ponudimo roditeljima u štampanom izdanju. Postoji i treća vrsta udžbenika, dakle, postoji oni interaktivni, takozvani na internetu, gde đak može da se uloguje, da prati svoj progres, da dobije ocene, da na klik dobije neke ilustracije i animacije i tako dalje. I eto, to je ideja. Ideja je, kako da kažem, negde prolazi, negde ne prolazi, otpora ima, naravno da otpora ima, možete da zamislite nas u fondaciju izdavačke kuće u Srbiji doživljavaju kao konkurenciju.
mi sebe ne doživljavamo kao konkurenciju, jer se ne borimo za istu stvar, mi se ne borimo za profit, to nam nije interes i zaista ovo nije profitabilno, a i da jeste, ukoliko neko misli da je ovo napravljeno zbog profita, taj profit se čak i da postoji ne može izvući iz fondacije. Fondacija nije moja. Fondacija, to je recimo miskoncepcija ili neka predrasuda da fondacija ima vlasnika, ali fondacija ne može da je zakon zabranjeno da ima vlasnika. Kad nemate vlasnika, onda nema ko da prisvoji profit, čak i da ga ima. Zato smo to namerno radili kroz koncept fondacije, da ne bi bilo prisvajanja bilo čega. Dakle, fondacija čak i da napravi profit, da napravi prihode, fondacija te prihode ne može da podeli, nego mora od tih prihoda dalje da nastavlja da radi za opšte dobro. To je smisao postojanja fondacije. Eto, toliko. Ja ne znam, možda bih mogao mogu ja ovako još dugo da pričam, možda je bitnije da kažem, da odgovorim na vaša pitanja. Možemo govoriti o pitanjima udžbenika, ali ona jedna tema koja je meni mnogo draža srcu, to je uopšte pitanje prosvete, kuda ona ide, kako je organizovana i meni je žao što u javnosti se moje ime asocira sa nekim ko gura udžbenike, a to mi nije cilj, nije ni cilj postojanja fondacije. Cilj je zapravo promocija nauke i obrazovanja, ali u Srbiji mislim da je obrazovanje mnogo bitnija tema nego nauka. Daleko smo mi još u Srbiji da bismo se fokusirali na nauku, a da prosveta, svesni ste valjda, da nam prosveta krizi, svesni ste i svog statusa, svojih plata, koliko su one niže, naravno nisu niže od pre 20 godina, ali kupovna moć plate danas prosvetnog radnika je mnogo niža od kupovne moći prosvetnog radnika pre 30 godina. To, ne znam, starije kolege verovatno znaju. I zašto mi je žao? Gurnut sam u tu neku, hajde da kažemo, borbu za udžbenike do koje meni nije toliko stalo. Ideja je bila da se pokaže da udžbenici mogu da se naprave, da mogu da se naprave tako da ne budu toliko skupi koliko naplaćuju izdavači, da mogu da se stave na internet, da to je pokazna vežba državi, svima, da to može da se uradi, to nije ne znam kako težak problem, samo je potrebna volja. A zapravo je mnogo veći problem, onaj drugi, kome treba da se posvetimo tek kada udžbenike stavimo u drugi plan. Znači, moja ideja je da udžbenike napravimo, stavimo na internet, ali da oni odu u drugi plan. Ko treba da bude u prvom planu? Pa vi, nastavnici. Mi, i ja sam prosvetni radnik. Mi smo ti koji će prosvetu da podignu. Znate, da je udžbenik toliko bitan, udžbenik kao udžbenik, ne bi postojala profesija učitelja, ne bi postojala profesija nastavnik, vaspitač, ne bi to ljudi radili. Zašto bi radili? Ako možete sve naučiti iz knjige, dovoljno je knjiga na svetu. Nijednom detetu ne bi bio potreban nastavnik ni učitelj, da to sve dete može samo iz knjige da nauči. Mislim, možemo otići i u prastara vremena, i Aristotel je pisao knjige. Nije se moglo baš učiti iz njegovih knjiga. A primjer vam je da je Aristotel, bez obzira što je pisao knjige, pak je on podučavao lično Aleksandra Velikog. Dakle, i na zapadu, na tim fenomenalnim univerzitetima, kao što su Harvard i MIT, gde ja jesam predavao, pre jedno 20 godina je postojala zamisao, pa sad ćemo mi sve da stavimo na internet i sve će da bude divno, bajno i moći će svako iz toga da čita i moći će svako da dobije obrazovanje kao na Harvardu ili na MIT-u. I vrlo brzo, nakon 3-4 godine probe, shvatili su da to ne ide. Dakle, da postoji uloga nastavnika, da se to ne može premostiti.
da taj kontakt očima između nastavnika, učenika, ta povratna sprega od učenika. Vi vidite da oni njemu jasno ili nije jasno. I ako mu nije jasno, prilagođavate pristup, to udžbenik ne može. Udžbenik ne može prilagoditi pristup u trenutku kada vidi da li shvata ili ne shvata, ili da li ima rupe u znanju koje treba popuniti. To jednostavno ne ide. I zato mislim da, ne samo što mislim, fondacija će se ozbiljno posvetiti radu sa nastavnicima. Ja ću sada i da najavim nešto, što dobili smo licencu, ne znam da li znate, postoji ono takmičenje za nastavnika godine ili međunarodno, ozbiljno takmičenje gde taj jedan nastavnik dobije praktično Oskara, ali nije stvar u tom Oskaru koju on podigne, nego to je nagrada ozbiljna od $1 milion za tog jednog nastavnika. I mi imamo, i ne znam da li znate, to je Udruženje Živojin Mišić je organizovalo ovde takmičenje na nivou Srbije, pa su onda finalisti tog takmičenja bili predlagani i za svetsko. I u prošlosti imali smo primere naših nastavnika koji su ulazili u tih 50 odabranih koji su otišli na svetski nivo da budu u toj užoj konkurenciji za te velike nagrade. Od ove godine će naša fondacija preuzeti to takmičenje na nivou Srbije. I od ove godine će ta takmičenja imati i značajnu komponentu novčane nagrade, za koje Živojin Mišić nije mogao da izgura, mislim, udruženje Živojin Mišić. Tako da radit ćemo, ići ćemo po školama, posmatrati nastavnike, rad, ne samo to, organizovati seminare kako da taj rad podignemo, da što više nastavnika dovedemo u situaciju da mogu da se prijave na taj konkurs i onda vremenom da na taj način promovišemo našu profesiju. I uz jedno prikladno, kako da kažem, jednu prikladnu svečanost dodele nagrade, da promovišemo, kao što Oskar promoviše svoju profesiju u glume, tako da mi promovišemo ovu profesiju nastavnika. Dakle, to je nešto što od ove godine počinjemo da radimo. Evo, vama kažem, nije još javno objavljeno, tek će biti u februaru, ali dobili smo licencu od one krovne svetske organizacije da mi to na nivou Srbije radimo. Pomoglo je, zaista pomoglo je to što smo radili na udžbenicima, pa su oni videli da smo posvećeni prosveti i ovo je sada, da kažem, na velika vrata želimo da se posvetimo i tom radu sa nastavnicima. Sve u cilju promocije ove profesije. Postoji mnogo toga što u profesiji našoj, nastavničkoj, ja vidim i po školama, dosta toga što možemo da uradimo. Ne postoji jedinstvo u nastavničkom kadru ove zemlje. Znate, ako poštari mogu da štrajkuju i da štrajkuju za jedan prizeman cilj, to je povećanje plata, to treba da urade i nastavnik. I to je moje iskreno mišljenje da to mora da se uradi, jer ako to ne uradimo mi koji radimo u toj profesiji, kako ćemo očekivati da nas neko nagradi sa strane? Dakle, ako to može da uradi poštar ili poljoprivrednik, to moramo da uradimo i mi. Priroda nastavnika je takva da nije baš da su to neki ljudi koji se busaju prsa i žele da mnogo talasaju. To su uglavnom fini, obrazovani ljudi koji su a jeste tako, mislim, evo vam primer, sad apsurdan primer, nastavnici su najobrazovaniji sektor našeg društva. I učitelji nastavnici. Svaki ima bar završen fakultet. Bar fakultet.
Sad, to je nadprosečno obrazovanje. Ako podelite, ne znam, društvo na sektore, vi imate u obrazovnom sistemu daleko obrazovanije ljude nego u nekim fabrikama proizvodnje i tako dalje. Sad pogledajte, prosek plata u prosveti je 10% poena niža od proseka u državi, a u državi imate sve druge aktivnosti gde su u proseku ljudi sa manjim stepenom obrazovanja. I šta vam to govori? Nastavnici su podplaćeni. Ne potplaćeni, nego podplaćeni. Imaju plate niže. U Hrvatskoj je to drugačije. U Hrvatskoj ne nastavnici prosveta, ne da ima platu 10% ispod proseka, nego 10% poena iznad proseka u državi. Tako da razumete, a znate šta znači da sa 40% stepena pređete na 60, to znači 50% povećanje plata. Dakle, to je veliko i to, znate, prešli smo na kapitalizam, tražili smo to, svesni smo toga da u kapitalizmu se nečija vrednost meri novcem, ako smo već tako to uradili, red je da nam pokaže društvo novce koliko vredno je našu prosvetu. Ali odoh ja u već tangentu, često mi se to dešava, možda da se zaustavim i da govorim na vaša pitanja, ako ih ima, možda u udžbenicima, da ne širimo. Izvolite, kolegi, pitanje. Zoran Radić, nastavnik geografije. Baš sam vidio ovdje imate udžbenicu 5 geografije. Sad sami ste rekli da udžbenik ne mora da bude u prvom planu. I baš po pitanju geografije, da imate to neko iskustvo kao lično. Da li može da kroz vašu fondaciju pokušate da se izrađuje neka druga nastavna pomagala i sredstva, ne samo udžbenik? Pogotovo za geografiju, nekako bar mi se čini deca bi bilo mnogo zainteresovanje da postoje ti neki modeli, da nešto, kako da objasnim sada, sklapaju nešto, na primjer 5. razred vulkana, imamo model vulkana kroz nekakve elemente i tako dalje. Čini mi se da to nekada pre 50 godina čak to nešto može postići, zato da opšta apsolutno više nema. Globusi, mape, pomagala. Ovako, ja to ne mogu da obećam u ovom trenutku. Mi još uvek ovde nema udžbenika za 6. Ove godine smo završavamo 6. razred. Nama ostaje nepotpun 7. i 8. I mi se moramo skoncentrisati da završimo 7. i 8. Naravno, 7. je tamo one godine izbor, tako da mi to malo usklađujemo i sa ovim 4-godišnjim ciklusom. Ali, da, bilo bi lepo to da radimo. Ne znam kako to da ostvarimo. Mislim, vi morate da razumete da apsolutno bi bilo da to uradimo i onda da prodajemo to po ne znam kojim cenama. A opet, da bismo to uradili, neko mora da uloži novac. Za sve ovo uložem novac ja. Uz nekoliko sponzora koji sponzorišu 1-2 udžbenika, ali gro ovoga je moj novac koji je ušao u fondaciju, koji sam ja kao donator fondaciji stavio u fondaciju i koji plaća autore i recenzente i urednike, ilustratore, sve to da bi se napravili određenici. Preći ćemo i na ovu nagradu i ona će da košta. I celo takmičenje, mislim, infrastruktura takmičenja je takva da ne može to tek tako samo da se kaže prijavite se. Žiri mora da se uspostavi, žiri mora da ide na teren, ne možete vi proceniti kako neki nastavnik radi dok ne odete tamo da to vidite, da vidite sredinu, da vidite đake, ne može i sa papira to da se vidi. Tako da obećanje da ćemo to raditi mora da bude odgovorno u smislu da obećam da ćemo odvojiti sredstva da se to rade, a opet da od toga ne ubiramo profit, jer to bi onda apsurd naše misije.
Što znači, drugim rečima, da, želeli bismo kada bismo imali sredstva. Ja sam ograničen nekakvim uslovima, da vam ne govorim poreskim, onim, koliko novca može da se stavi u fondaciju, to postoje ograničenje u Americi, tako da ja ne mogu tek tako da obećam nešto što dobro ne razmislim kako ostvariti, jer mislio sam rekao, to ima na nivou škole, te stvari bi kupovala škola, nije pojedinačno učenje. Ali treba ih neko napraviti, jer tu postoji investicija, osmišljavanja, pravljenja. Pa hajte, možda imate ideje kako to da uradimo. Mogli bismo da, pazite, iskreno, ja vam zaista govorim, i prelazimo u jednu fazu ozbiljnog rada sa nastavnike, za godinu dana završavamo udžbenike i kad ih jednom napravite, da, možda svake 4 godine morate te udžbenike revizirati zbog promene plana i programa, ali revizija udžbenika nije toliki posao kao pravljanje novih od starta. Tako da imat ćemo kadar u fondaciji koji će se baviti radom sa nastavnicima kroz razne seminare, obuke, odlazak na teren, mogli bi da dobijemo sugestije šta tu da napravimo. Ajde vi pa postavite kontakt, telefon, jel nije problem? 06. Što može pitanje? Dobro. A praktično pitanje. Naime, interesuje me koliko košta sada jedna knjiga, znači to štampanje, koliko bi čisto radi poređenja sa drugim izdavačima, koliko bi to bilo za roditelje, znači neka od udžbenika. Dobro, ajde da komplet za niže razrede, dakle, recimo za drugi razred, ceo komplet 2000 dinara, što uključuje štamp, uključuje i strani jezik, dakle sve tu, sad zavisi koji udžbenik za koji strani jezik, pa može da varira od 2000 do 2300, jer zavisi. Sad, još nešto kad smo već pomenuli niže razrede, evo ga da treći, od sledeće godine ulazimo u fazu da ćemo napraviti komplet drugu seriju udžbenika za treći razred. Dakle, ovo će biti jedna serija koja će biti kroz ovu firmu Nova škola, a druga serija udžbenika kroz izdavačku kuću Arhi knjiga. Dakle, Arhi knjiga je ova izdavačka kuća koja je ovu informatiku 5 izdala, tako da ćemo imati, cilj nam je da u buduće za svaki razred sve predmetimo paralelne udžbenike. Jasno nam je da neki ne odgovaraju ovom nastavniku, neki odgovaraju više, manje, tako da za svaki razred će imati dve serije udžbenika, dva koncepta. Za sada to postoji samo iz nekih predmeta, na primer engleski, imamo 2 ili 3 paralelna udžbenika, pa imamo za neke udžbenike istorije, 2-3, za fiziku smo već krenuli u paralelno od sledeće godine i za razrednu nastavu krećemo. Mislim, ne od sledeće, od na njima se radi, ali mi će gotovi za 25. Hvala. Može još jedno pitanje sad. Da li je moguće vidjeti udžbenike na vašem sajtu, pošto sam svojevremeno pokušala, ali možda to bilo pre par godina, pa iz nekih razloga nije bilo dostupno autori, nešto tako pisala. Aha, ajde ovako, idite na sajt, možete sad na telefonu, besplatno biblioteka.com. Svaki udžbenik se može pogledati, osim, vi ste učiteljica, Suzana, ako se dobro, osim čitanke i bukvari. Ako ste, kojim slučajem, baš kliknuli na bukvar ili čitanku, dobili ste poruku da ne može. I sad dobro ste pitanje pokrenuli, zašto ne može? Pa zato što, znate, u čitankama, čitanku je napisao, ne znam, autor ovde je, ne znam, ko je autor ove čitanke, verovatno, da, Dragica Ivanović.
Dragica Ivanović ne štiti svoja autorska prava. Međutim, u samoj čitanci ima tekstova, ne znam, raznih, Miroslava Antića ili Dragana Lukića. Dragan Lukić, Miroslav Antić, Ljubivoj Ršomović, takvi autori koji se, ne znam, u žargonu zovu mali autori, jer oni nisu glavni autori čitanke, nego, pa ti podautori čije dela se nalaze u čitankama, oni ne dozvoljavaju da čitanka bude dostupna besplatno na internetu. Dakle, to su autori koji žele prihod od čitanke. Sad, zašto ne možemo da to stavimo na internet? Zato što oni žele prihod od svakog klika na udžbenik. I sada mi to ne možemo kontrolišati. Može onda i sam autor ode na sajt i da klikće po ceo dan. Pa da, eto, jednostavno je obrazloženje. Inače, za ova štampana izdanja, da, fondacija isplati autorima. Za svako štampanje izdanje, fondacija isplati autorima čije su dela u tom udžbeniku, isplatimo honorar, koji je fiksan, zna se koliko, ali to je jedan udžbenik, jedan štampan i jedan honorar. A za klik ne možemo, jednostavno nemamo kontrolu nad tim koliko je klikova. I zato probajte ponovo, besplatnabiblioteka.com, ako nije čitanka i ako nije, recimo ovo muzičko takođe njemu ne može da se pristupi na internetu, zato što i tu ima pesama, pesmica nekih autora koji štite svoje autorska prava. Međutim, u sledećim izdanjima muzičkog mi smo se dosetili, pa smo izbegavali pesme takvih autora koji ne dozvoljavaju. Dakle, neki autori ne dozvoljavaju, neki dozvoljavaju. Na primjer, evo da ćemo primjer. Zadužbine Ive Andrića je dozvolio da svako delo Ive Andrića može da bude, ako se nalazi u čitanci, ali mi ne možemo samo dela Ive Andrića, nego mora ili celu čitanku ili ne. Tako da postoje autori i zadužbine koje dozvoljavaju nama i one koje ne. Naprimer, čitanka za peti ovde nema, ima jedno delo Ive Andrića, mislim da je Mostovi ili ona... A gde je Aska i Vuk? Šest, dobro. Aska i Vuk, recimo, zadužbine Ive Andrić uopšte ne zahteva da im se plati ni za štampano izdanje. Tako da, to sve zavisi od autora, koliko je to moralno ili nije, na vama je da prosudite, ali mi ta autorska prava moramo poštovati. Za štampana izdanja plaćamo autorima koji traže honorar, a za internet izdanja ne možemo to tražiti, jer ne možemo plaćati, jer ne možemo kontrolišemo koji klikova. Ne znam da je to... Recimo, ostali izdavači, oni za svoje internet izdanja, da, plaćaju autorima za svoje internet izdanje, ali njihova internet izdanja nisu otvorene, nego mora da se kupi šifra. Tako da, sve je to zbog, Mislim da imate isto interaktivni udžbenici i onda klikate tamo i onda uđete u interaktivnost, na primjer, za skoro bilo koji udžbenik od ovih, ima i za informatiku, za ne znam. Ima i za srpski, možete doći u razredima 1 do 4, možete doći do interaktivnog udžbenika kao nastavnik. Dakle, procedura je onda da vi kao nastavnik imate pravo da dobijete i digitalne udžbenike, a morate kao nastavnik da se obratite fondaciji kroz jedan naš sajt Kutak za nastavnike, pa kroz Kutak za nastavnike dobijete i pristup i digitalnom udžbeniku. To je zakonski moguće na taj način dobiti digitalni, bez konsultovanja autora.
Dakle, nešto sam još zaboravio, da svaki nastavnik može da se uloguje u sajt, da popuni tamo svoje podatke, odmah da kažem, ne tražimo lične podatke, ne tražimo ličnu adresu, tražimo samo da nam kažete u kojoj školi radite. Baza podataka Ministarstva prosvete već ima adrese vaše škole ili svake škole u zemlji. Bitno je samo da kažete nastavnik u toj školi, odaberete školu iz onog menija i onda vam svaki od ovih udžbenika dođe na adresu škole. Dakle, to je način da podelimo udžbenike nastavnicima, a da ne moramo da idemo od sela do sela, od grada do grada i svakom uručimo, jer nemamo infrastrukturu za to, niti ljudi. Ima nas koji radimo u više. Kako? Ima nas koji radimo u više škola. Da, sve jedno. Jeste, ima pogotovo... Koji je vaš predmet? Ja sam složena, meni je hemija i fizika. Hemija, pa da, htio sam da kažem hemija. Hemija je predmet, je tako, samo 2 poslednje razreda osnovne škole i često se dešava da nastavnik, da nema. Dakle, da biste imali dovoljno časova hemije, potrebna je škola da ima 2000 đaka, je tako? Da su u jednoj školi imali, tako da mnogo nastavnika hemije i fizike. Dobro, ja sam i fiziku završila posle dodatno da bi mogla baš iz tog razloga što nema dovoljno. Mislim da bi mogla predajem fiziku. Testo je to sa nastavnicima. Pa, hemija, fizika, tehničko, zavisno od veličine škole. Može nastavnik u kutku da odabere i nekoliko predmeta. Znamo da često neki nastavnici fizike predaju matematički. Tako da možete da izaberete da se nastavnik više predmeta i onda dobit ćete udžbenike za sve te predmete. Nešto je meni palo na pamet u vreme korone kada smo radili online. Nova škola je imala neke animacije tipa, sad sam sjetio geometrijskih tela, recimo površina i zapremna, postavila su kompjuterske animacije preko kojih su deca mogla lakše da shvate. Umjesto modela ovakvih, znači postavila su te kompjuterske animacije koje među vremena su nestale sa tih sajtova koje su nekada. To bi mogla bude podrška u udžbeniku. Pa dobro, radimo te digitalne udžbenike, ali ja nisam ni znao za te animacije nove škole. Reći to za površine, za zapremljeno. Mogu da pitam deo... Znači, neko od vaših saradnika bi to sigurno moguće. Inače, prethodni vlasnici nove škole u penziji... Ne nova škola, moja škola. Moja škola na RTS-u. Moja škola. I to su, znači, pretpostavljamo samo inicijativno oni koji su držali ta predavanja, koji su snimali, pa su tako predavanja držali, da su oni sami odradili. A mislim da to nije loša varijanta, kad bi postojalo tamo negdje na internetu, da može da se nađe. Ja sam našao nešto, ali to je primitivno, to čovjek uzme pa radimo stolu i snima samom sebe. Nego da ima... Da, znači, to bi stvarno bilo čak mreža, recimo, geometrijskih tela i uhvatio sam se za to se može iz fizike. U kom razredu rade se geometrijske tela? Ja znam da se zapremi u 8. tek, je tako? Evo kažem, ja se sad znam da tako. Zapremi na lopte, je tako, tek u 8. Ali, kažem... Ali zapremi u kvadra rade i... To je još u 4. Mislim, oni rade zapreminu, onda potpuno zaborave zapreminu do 8. Dobro, pominje se u 6. iz fizike. Radi se o fizici, da. Merenje. Ne povezuju ni to tako. Ja sad vidim na 8. i fiziku i matematiku i uopšte znanje iz fizike na času. Znanje iz matematike na času fizike uopšte ne povezuju da smo to već radili. To je sajta... Koliko uopšte uče koje je bila Arhimedes, kako? Mislim, to on je jedan fenom, a vidim ovdje imate Arhimedes. Da. To je, mislim, čovjek koji je
računa se da je možda bio i najveći ikada. Skoro na nivou... Možda i heroj bio. Ali čovjek izračunao zapreminu lopte u ono doba, još nije bilo integrala, a u stvari je primenio integralni račun, ne znajući da je u stvari uradio integralni račun, a bavio se i zapreminom na primereso zakon istiskanja tečnosti, nevjerovatno u vreme kada ni papir nisu imali. Ali dobro, to je pogledat ćemo, radimo se. Mislim da to može, kažem, to kad je neko već radio, to je izvodilo se. Kažem, ja nemam baš mnogo afiniteta prema informatici. Ja sam starog kola, se držim krede i tada. Ni ja ću vam reći, mislim, znate kako, ja sam odrastao 80-ih kada je lični računar doživljavao i kao klinac sa 15-16 godina bilo je to zanimljivo. Znali smo, ja i moji drugari da otvorimo računar, izgledamo se, da programiramo mašinicu, sve to bilo zanimljivo, a onda sam nekako na fakultetu shvatio da, Bože, pa to sve bude manje više manualni rad, koji je fizički rad, jer programiranje nije toliko zahtevno kad čovjek nauči, kad ovlada tim aparatima, dakle, svako programiranje. Retko se desi da baš imate nešto tako inovativno da uradite, da baš morate da iznova krećete, nego uglavnom se koriste već postojeće rešenja, to se samo udemo. I onda sam na fakultetu tako krenuo, iako nisam upisao matematiku, desilo se da kroz fakultet se više krenem da gravitiram ka teorijskim predmetima, da sam na kraju, iako sam završio elektrotehniku, ostao na toj ivici elektrotehnike koja se bavi skoro čistom matematikom, teorijom informacija, što je zapravo teorija verovatnoće, koja se ne uči možda do 4. razreda srednje, i to samo možda kratko a više u tim elitnim školama kao što je matematička gimnazija ili Jovo Jovanović ili tu par nekih gimnazija koji imaju tako te programe. S druge strane, teorija verovatnoće je grana matematike koja je odgovorna za sve ovo što smo u 20. u poslednjoj trećini 20. veka ostvarili po pitanju informacijnih tehnologija, prenosa bitova, odgonetanja slike, vađenja podataka iz šuma, ne šuma drveća, nego šumovitog signala koji šušti. Sjetite se onog televizora koji pre 50 godina kad je šuštao. I danas šušte televizor. Samo danas postoje algoritmi koji taj šum prekriju i očiste ga. Dobro, vidim da ste i matematičar. Neću problem sledeći godinu za pitanje. Kako? Problem ću sledeći godinu za pitanje. Dobro, autor za peti je ozbiljan autor. Mislim, Srđan Ognjanović je pisao novu knjigu. Srđan je bio direktor Ugoliške matematičke gimnazije. Za 6. razred sam ja pisao. Sa Vojom Andrićem. Tako da, Voja je strašno teški zadaci u 6. razredu. Dakle, Voja Andrić, ne znam da li znate ko je Voja Andrić. Molim? A ubica. Tako su teški. A Voja ih postavi i onda je dao meni kao autor da ih ja rešavam. Dakle, Voja, mogu se ja da ih postavim, a ti da ih rešavaš. Nije ima caka, mislim, svaki, ne možete u 6. razredu ne možete koristiti razliku kvadrata.
a ne možete koristiti, ne znam, neke formule za kvadrat binoma. Ima zadataka koji mogu lako da se reše znajući to. Ali tako sad rešite vi to, da ne koristite ono što je iz 7. 8. razreda. Baš je... Tako da ova knjiga je lakša, ima lakše zadatke za te prilagođenije. Malo vidim da je zbirka zajedno spremnika sa udžbenikom, što je sve u jednom, to mi je promjeno. Koliko je cena kompleta, na primjer, udžbenika za 5. razred? 4.500. Znači, svih predmeta. Postoje za sve predmete, jel? Ne postoje za jezik. Ne postoje za sve jezike, sad ću da vam kažem, postoji za engleski i kao prvi strani jezik i kao drugi strani jezik, nemački ne, postoji za ruski kao drugi strani jezik i tu nam se završava sve za jezike za 5. Tako da šanse su da za jezike mora da se izađe iz ovog našeg okvira. Jezici su jako teški da se pokriju, iz nekoliko razloga. Prvi je imao mnogo jezika, 6 jezika, dakle 4 osnovna, od 1. do 4. onda od 5. do 8. još 2 nova. Tako da ako izračunate koliko, ja mislim da sam računao da treba 56 udžbenika napraviti da se samo pokriju jezici. A da se pokrije sve ostalo u osnovnoj školi treba 60 udžbenika. Tako da, jezici su jako komplikovani da se udžbenici da se naprave. I ne samo to, jezici, strani jezici, mnogo bolji su oni udžbenici koji, za strane jezike, koji pišu autori koji su Englezi ili, ne znam, Nemci, a oni ga tako napišu da se prilagode stranom đaku. I mi takve udžbenike imamo, pa evo, konačno smo dobili, imamo New Age Publishing, Macmillan, britanska jedna kompanija velika, jedna od 5 najvećih izdavačkih kuća, oni su napravili ovaj udžbenik za engleski, napravljen za đake koji uče engleski kao strani jezik. I dali su nam nešto fenomenalno. Dozvolili su nam da taj udžbenik stavimo na internet. Mislim, to je jedna izdavačka kuća koja to praktično nikad nikome nije dozvolila. Dozvolila je nama, jer sam ja otišao tamo da razgovaram s njima i praktično ih molim. I rekli su da to može, nije ovo original udžbenik koji su oni pisali. Zašto? Zato što tu ima nekih lekcija koje smo mi morali da doradimo, da bi se prilagodili planu i programu Srpskog ministarstva prosvete, jer ovo što su pisali Englezi. Tako da ovdje ima, ovo što su pisali Englezi nije prilagođeno baš konkretno našem planu i programu i dodavali smo ovde neke stranice, tako da nije original, nego ima još dodatih stranica, ali svejedno to je 90% njihov udžbenik i dozvoli su da bude na internetu, što je meni fascinantno. Za ruski smo dobili slično nešto, ja sam lično otišao u Moskvu da razgovaram sa tom izdavačkom kućom, zove se Zlatoust iz Rusije, koja je godinama unazad najbolji izdavač udžbenika za Rusiju i fascinantno je da niko još iz Srbije nije ni kontaktirao da dođu do njihovih udžbenika. Oni su nam, Englezi su tražili da im platimo, Rusi su nam dali potpuno lako. Ne, mislim, možda se i politička situacija tako zadesila, namestila, znate, rat u Ukrajini, ostala je Rusija izolovana, želeli su da pokažu svoju otvorenost prema svetu, došao im čovek tu kod njih i dali su. Tako da ovi ruski, ti udžbenici za ruski koji izlaze ove godine, bit će 5. i 6. razred spremni za septembar, to su original njihovi svih
Iz tih udžbenika u Engleskoj i Americi đaci uče ako žele da uče ruski kao strani jezik. Tako da takav udžbenik smo dobili. Nikom drugom nisu dali u Srbiji, verovatno prepoznavši ideju i misiju fondacije. Dakle, kad su videli da su nam svi ostali udžbenici otvoreni na sajtu, da je udžbenik iz engleskog takođe otvoren na sajtu, eto i Rusi su pristali. Na nama je da vidimo da li to možemo da uradimo sa nekim izdavačem iz Francuske, Nemačke, Italije, Španije. Mislim da je Italija i Španija da će to biti lakše, jer nisu baš to toliko velike zemlje i njihovi jezici se ne uče puno u drugim zemljama, tako da verujem da će teti, ali to je nešto, mislim, sve to zahteva rad, pisanje, dogovaranje, odlazak tamo kod te zemlje, dosta diplomatije na terenu zahteva. Ne znam kako smo došli do tebe, i to koliko košta, pa sam, da. A sad udžbenik Koji? Matematiko, pa vrlo lako. Ne znam, ali sad ću da saznam. Ima 232 strane, 2,2 dinara po strani. Znači, to je onda 464 strane povećate za 10%. Dakle, 500 dinara. To je zbirka i udžbenik. Mislim, matematika za 8, ovo je... Ovo se razumemo, znači, postoji mogućnost da se skine sa interneta i da se štampa u svom programu. Da. Ne samo to, nego vi sigurno znate kao nastavnik matematike, jer ja znam, da matematika i fizika, to su udžbenici koji se najređe otvaraju. Tako je. I znate zašto? Ne zato što đak neće da uči. Đak matematiku nauči od nastave. On ide kroz sesku i krene da kopira postupak rada koji ga nastavnik nauči. Retko koji učenik otvara knjigu iz matematike, jer mu je prirodnije i lakše da sluša svog nastavnika sa kojim ima interakciju, zapisuje u sesku i na taj način on nauči matematiku. Retko koji đak razume teoriju te matematike. Suviše su mali da to razumeju. Oni razumeju kroz postupak izrade zadataka, oni razumeju zapravo šta radi. Tek kasnije njima u glavu uđe šta znači ta Pitagorina teorema, kako se dokazuje. To ne znaju u tom trenutku. Ali znaju da prate algoritam koji nastavnik pokaže. I sad, oni češće otvaraju zbirku nego knjigu. Obično se samo zbirka otvara, da bi se pročitao zadatak. Ali zašto onda uslovljavati đaka da kupuje zbirku, kad samo treba da pročita zadatak? Na internetu jednostavno iz telefona može da pročita zadatak i onda pristupi rešavanju, a rešavanju pristupa tako što otvori svesku, da vidi kako se to radi. I to se dešava iz fizike. Isti princip. Mislim da ova fizika zavodno je malo štura. Ja biram udžbenik. Radimo novu. Ja znam koji su ovde šturi udžbenik. Ja znam koji su šturi. Ja kada biram knjigu, biram da učenik ako ne dođe u školu može da nauči lekciju. Na tu varijantu biram knjigu, a ovo je malo ovako, ne znam, kemija. Ali to je moj nastavnik, on je Raspoporić, on je bio moj direktor u matematičkoj gimnaziji kad sam ja tamo bio đak. Ja njega poznajem, on je sad dosta stari, lošeg zdravlja, ali još je aktivan. Ali prešli smo na fizika 8 je već urađena, nova, znači ovo je paralelna fizika 8 drugoj, radimo fiziku 6, neće biti gotova za 23, bit će gotova za, neće biti gotova za 24, bit će za 25, fizika, nova fizika 7 koja će ići, dakle ova će ostati, radimo i novu fiziku 7, sve to
će biti dostupno. Evo već je... Kako? Kemiju nisam vidjela. Hemija je i 7 i 8 su gotove. Zbirka hemije 7, hemija 8 je gotova, zbirka hemije 7 nije još. Matematika 7? Radimo. A 6 i 7 još ima 5, 6. 6 je završeno, treba samo da sopstam, biće za baš. Godine će biti... Matematika? Da. 5, 6, 8. Profesore, treba je pitanje. Ja sam jedini roditelj koji je ovdje završao, nažalost. I baš mi je žao što ovo nije prevašen dolazka rasprostranjeno. Dobro, to je jedin džak. Tako je, to je moj sin. Ja sam da vas pitam, prošle godine na moje pitanje je znanstvenika, zašto ne biste probali sa tim udžbenicima? Jedan od odgovora je bio da, što se tiče dodatnog materijala, tih kontrolnih zadataka, da to vaše udžbenici nemaju. Ja sam vas pitam da li je to istina i da li može taj problem da se prevaziđe. Imam i jedan predlog, ako već nema tog dodatnog materijala na to, tako da je to moje. Ima tog dodatnog materijala, mislim, to su pripreme, globalni planovi, ja ne znam ni žargon, ali to postoji na internetu, mora nastavnik da se uloguje kroz utak za nastavnik i svemu tome pristupa, ne može anonimno, mora da otkrije svoj identitet, jer to je ipak nešto što samo nastavnik treba da vidi. Za engleski, na primjer, postoji jedna dodatna, za engleski su ovde čak i u tim pripremnosti testovi, kontrolne vežbe i sve. Znači postoji? Postoji, a za engleski postoji jedna dodatna procedura da se ovde i kod New Age Publishinga na sajta se i tamo prijavi, da ne bi bilo s ulice došlo do tih kontrolnih vežbi. Dakle, stalno radimo na tome. Evo recimo, matematika 6 je sada gotova, sada je april. U ovom trenutku za matematiku 6 koja je gotova ne postoje pripreme. Ona je tek napisana, tek dobija odobrenje od Ministarstva prosvete, ali do septembra će biti gotovi i globalni planovi i prvi mesec tih pretpostavljam da to pišu autori, tako, tih knjiga. Ne, autori ne pišu pripreme pišu nastavnici koji to rade u školu. Znači vam jedan predlog, može da se iskoristi AI, veštačka inteligencija. Ja, ne može to. Posle će biti, nisu uposlili ni nastavnike, nego ne. Ne, ali zašto da ne? Pripreme pišu nastavnike, iz nastave, ljudi koji imaju iskustva i to onda... Koja je svrha pripreme? Da vidite, nastavnik koji ima puno iskustva, njemu ne treba pripreme. Mislim, to svi vi znate. Nastavnik koji tek počinje, bilo bi dobro da ima nekakvu pripremu. Znate, prvi put ste u učionici, sad treba da predajete nešto, a nikad do tada niste predavali. Godno je da ima pripremu, ali zaista iskusnim nastavnicima to nije potrebno. Hvala. Zato nije mi pametno da sad ja pišem pripremu. Mislim, šta ću ja da pišem pripreme, nisam ja u nastavi, ja sam doktor nauka, ne znam, predavao sam na fakultetu, amfiteatar je sasvim nešto drugo, studentima ne morate sad žvakati u tu materiju, ili tako, ja nisam radio te pripreme, niti je radio Voja Andrić, on ne radi pripreme, ali nastavnici koji su koautori, oni to znaju, i nastavnici koji su u nastavi, oni imaju već svoje, pa tako mi nađemo neke nastavnike koji imaju već svoje pripreme, pa onda su oni svoje pripreme uploaduju na sajtu. Tako to funkcioniše.
Imamo još neko pitanje, pošto nastave malo pauzirano zbog naših profesora, ali i redove nadam se. Svaki čas. Nadoknadite se taj jedan čas, ali nema dotnadivo što smo čuli, tako da ukoliko nemate više pitanja, mogu bismo da završimo. Svaka čast na entuzijazmu. Pa dobro, Da, svaka čast. još nešto, gde je tehničko? Otišao nam je na čas. On je koristio, pazite, tehnike i tehnologije jako skupe. Ako vi treba platite knjigu 1000 dinara i one materijale 1500 dinara, to izađe jako skupo. Naš koncept je sa ovim materijalima, mi na materijalima zaista ništa ne zarađujemo. Po onoj ceni po kojoj dostavljač materijala dostavlja, što je otprilike 500, 600 ili tako nešto. 500-600 dinara zavisi od razreda. Po toj ceni, uvećano je za 20% ili za 10% PDV-a, po toj ceni mi prodajemo. Dakle, nađemo proizvođača materijala, a dok drugi izdavači, oni za istu tu cenu kupu. Znači, za 500-600 dinara kupe materijal od fabrike koje pravi materijal, a onda prodaje za 2000. Tako da, eto, čisto da znate. Dakle, materijali su jedna jedina stavka koja ne može da ide na internet i onda zato sam napomenuo. Hvala. jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Tu je moje ognjište, tu su moji
zemlja jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Jedna zemlja, jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Slava, tu su svete mošti, tu ja ljubim Kipot, Gračanica, Dečani, Srbija je život. Jedna zemlja, jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Jedna zemlja, jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Kad probaju da te sruše, ponos ti u sebi nosi. Telo odvoje od duše, uvek glasno reci ko si. Seti se junaka svojih i nikada se ne predaj. Drugom ne daj što je tvoje, uvek u budućnost gledaj. Jedna zemlja, jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Jedna zemlja, jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Jedna zemlja, jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi. Jedna zemlja, jedan ti, ponosim se srcem svim. Iz Srbije dolazi, nikad ne odlazi.
je dan, ista je želja, avlijada puna nečega, u srcu su reči što si mi rekla, ne čujem misli od jauka vetra. Novi je dan, ista je želja,